Hello dolls! Dobrodošli u naš novi video. Ukoliko ne znate, nas dve smo dve Jovane. Na samom početku, pre nego što pređemo na glavnu temu ovog videa, da vas zamolimo da lajkujete ovaj video ukoliko vam se dopao, da komentarišete i da se subscribe-ujete na naš kanal, jer nama to mnogo znači kako bismo nastavile da snimamo i hvala vam što je već 5000 vas tu. Hvala vam mnogo na tome. Hvala vam i u moje ime, nama stvarno to mnogo znači. A u ovom videu pričamo sigurno o najvažnijem delu same šminke, a to je puder. I predstavljamo vam koje to pudere nas dve obožavamo, koji nam je omiljeni, sa tim smo i otvorile ovaj naš YouTube kanal. Da, pre godinu dana. Da, sa našim omiljenim puderom, ali sada ćemo vam pokazati i neke druge koje nas dve koristimo. Dakle, ovo je naša kolekcija pudera, nas dve imamo uglavnom iste pudere, s tim što varira, možda jedan ili dva pudera variraju, da tako kažem, odnosno ne slažu se u naše dve kolekcije, ali naravno većina je ista, tako da evo, u nastavku gledate našu kolekciju pudera, nekako to je ono što vas mnogo interesuje, to nas uvek pitate i mi ćemo evo sada rado pričati o tome. I mislimo da koliko god pričamo o puderima, svakako uvek neko je nov na našem kanalu, pa želi da čuje koje to pudere nas dve izdvajamo, tako da evo prilike da ih sve nekako sklopimo u jedan video. Naravno, počet ćemo od našeg omiljenog pudera. Sad sam to htjela da kažem. Jer kako drugačije? Jer kako drugačije, naravno, u pitanju je Infallible L'Oreal puder, ali mat verzija. Sada su mu promenili naziv i brojeve nijansi. Sada se zove Infallible Matte Cover, je li tako? Tako, jes. Matte Cover. I nijanse su drugačije. Ja sad imam ovu nijansu 175 cent, ali ono što je super vest jeste što su uveli mnogo nekih novih nijansi. Tako da ću ja sledeću da kupim jednu svetliju od te. Mislim da je sada ona 155, tako. Zato što mi se čini da su ovu nijansu malo zatamnili, da je malo tamnija nego ona prethodna, jer ova nijansa 175 menja onu 20 nijansu koja je nama bila omiljena i koju smo uvek kupovale. Ali mislim da je ova malo tamnija od nijanse 20. Moguće, u pitanju je 175, znači po ovim novim brojevima. Ja znam da verovatno to jeste slučaj, zato što sam ja ovi novi kupila nijansu svetliji. To je prethodna 12-ica, a sada je to, ja mislim, 155. I savršeno. Pa ja želim da kupim sad. I savršeno mi odgovara, baš se poklapa sa mojim tenom. To je to. Definitivno ću onda morati ja da uzmem tu svetliju nijansu. Zašto volimo ovaj puder, da kažemo ukratko? Prvo, zato što je ovo puder koji najlepše stoji na svetu. Drugo, ajde ispričati svoju anegdotu o tom puderu, molim te. Da, to smo rekli možda čak i u prvom videu, ali se sad stvarno ne sećam. Ja znam da kad god sam nosila ovaj puder još davno, pre kada je izašao i pojavio se na našem tržištu, svi su me uglavnom pitali, joj, koji puder to koristiš? Bukvalno ti ten izgleda kao porcelanska lutka, kao da si lutka, znači. Uvek je tako, da. I u pitanju je uvek bio Infallible Matte, zato što je stvarno savršen, kao što je Jovana rekla, prvo ta postojanost i izgled uopšte lica, kad stavite, ovo je apsolutno najlepši. Najlepši. Ja volim ovaj puder zato što je potpuno mat, znači preko njega ne morate apsolutno ništa da stavljate, ne morate da stavljate puder za setovanje, puder u kamenu i tako dalje, znači mat završnica, apsolutno puna pokrivna moć. Ovo pokriva sve, briše podrčake, pokriva bubuljice, sve i to je sjajna stvar kod njega. I ono što je znači glavno jeste što nas da imamo kombinovani tip kože, uglavnom mešovitu ka masnu. Masna te zona, vrlo osetljivi obrazi i našem licu ovo odgovara. Nekome sa suvnjom kožom možda bude previše suv. Da, i može da isuši možda lice zato što je mat. Tako je. Ali svakako mislim da ljudi koji imaju suvu kožu treba da pribegavaju nekako puderima koji nisu mat i hidriraju. Ali imamo i takav puder. Imamo i takav puder u kolekciji, definitivno, ali ovaj nam je omiljeni za izlaske, za snimanja, za neke svečane prilike. Za neke svečane prilike je top jer neće mrdnuti. Ja znam da recimo kad ga stvarno nosim u izlaske i uveče, meni lice stoji, znači meni se ne mrda puder dok ne dođem kutijski rečnik. Isto, bukvalno. Ne razmazuje se, stoji na licu tako kako ste ga naneli i kažem, vrlo tanak sloj pudera je potreban da bi se sve pokrilo. Uopšte ne izgleda na licu kao da imate tonu pudera, kao da imate ono što se kaže kreč ili tako nešto, ne. Stvarno je lagan, vrlo lagan i uopšte se ne poznaje na licu, stvarno je kao vaš ten, samo što je mat i sve pokrije. Da, znači bukvalno nemamo ni jednu manu za ovaj puder. Sad mi pada na pamet lice s filterom, kao lice sa Instagram filterom, onim, tako vam lice izgleda kad stavite ovaj puder. Tako da obavezno probajte ovaj puder, ako se dvoumite ili pitate koji naredni puder treba da isprobate, verujte nam na reč, ovo je
puder života. Puder života, Apsolutno. definitivno. Da. Evo, godinu dana kasnije mi i dalje kažemo da je ovo puder života. Pa zato što ga koristimo fazom 1000 godina unazad. Tako je to. Još jedan fantastičan puder od L'Oreala, L'Oreal Kidas puder, ima to definitivno. True Match nismo probale. Nismo probale, ali meni ljudi kažu da moram i taj da probam, mada mislim da je on malo za suvlju kožu, pa zbog toga smo ga zaobilazili. Uglavnom, isto Infallible, ali ovaj Fresh Wear, mnogi kažu da im je ovo omiljeni drogerijski puder i nas dve se slažemo da je fantastičan. Nijanse su 130 i 140, ja imam svetliju i tamniju nijansu, jer čini mi se da sam ja neka nijansa između koja ne postoji, mada evo sada na licu imamo obe ove 130 i lepo stoji. Mislim da je to boja mog tena, ali tokom leta će mi trebati ova malo tamnije. U svakom slučaju, Fresh Wear, kao što mu sam naziv kaže, stvarno jeste takav. Na licu je isto vrlo lagan, uopšte ga ne osjećate. Ne osjećamo ga uopšte, malo pre smo stavile ovaj puder obe i apsolutno nikakav osjećaj, znači kao hidrantnu kremu. Kao kremu, da, kao da ništa nemamo na licu, takav je osjećaj i pokrivna moć mu je jako velika. To je ono što je mene fasciniralo. Nisam to očekivala od ovog pudera, ali pokrivna moć na jedno nanošenje, znači jedan sloj pudera vam je dovoljan, vrlo tanak sloj pudera pokriva sve na licu i to je super kod ovog pudera. Jedina razlika između njega i ovog je što nije tako gust, čini mi se, i nije toliko mat. Da, nije toliko mat i verovatno posle nekog vremena ćete prosijati ukoliko ne setujete ovaj Infallible, ne mat, nego i samo Infallible. Ovaj Infallible, da, ukoliko ne stavite kameni puder preko, da, verovatno ćete možda prosijati, mada ne znam. Nije mi se to dešavalo jer uvek setujem puder, dok ovaj zaista ne setujem jer nema potrebe, on je fantastičan. I da sumiramo nekako na kraju utiske za ovaj puder, dakle, odlična pokrivna moć, osjećaj na licu je kao da nemate puder, dakle ne uvlači vam se nekako u kožu i nemate osjećaj kao da imate nešto teško na licu, zapravo kao da imate masku, što je odlično i mislimo da bi ovaj puder odgovarao recimo i ljudima sa suvljom kožom. Tako je, ja to mislim zato što nije mat i definitivno to osjećate na licu, uopšte nije mat, jako je lagan, Fresh Wear stvarno, znači daje taj osjećaj svežine licu, tako da stvarno zbog toga mislimo eto da će odgovarati devojkama koji imaju malo suvlju kožu nego mi. Da, i ja bih rekla da je ovo dnevna varijanta ovog pudera. Ovo je noćna. Ovo je noćna, ono potpuno mat za izlaske, ovo je dnevna varijanta. Stvarno fantastičan puder, bukvalno ga obožavam i sad i njega koristim non stop i sad mi je on drugi favorit života. Da. Sad još jedan puder koji bih ja mogla da uporedim sa ovim Infallible Fresh Wear puderom jeste Bourjois Healthy Mix. Ja ovaj puder obožavam i... čak slično i mirišu. Ta ima neki onaj najlepši miris, ali slično, vrlo slično miriš. Ono što mi se stvarno jako sviđa kod ovog pudera jeste miris. Znači obožavam i toliko je taj miris intenzivan i zapravo se jako dugo zadrži na vašoj koži. Tako da meni bukvalno cijelog dana traje taj miris, osjećam, zato što je lice u pitanju. Ali miris je prefinjen. Tako nekako možda na neke voćkice, ali nije to voće. Neki prefinjen miris jednostavno, ne znam kako to da objasnim. Pa s obzirom da znamo da je Bourjois dete Chanela, nije ni čudo, čerka firma da Chanela, nije ni čudo što je tako prefinjen. Uglavnom, odličan puder, zato što apsolutno nemate nikakav osjećaj da ste bilo kakav puder na lice stavili sa ovim puderom. Dakle, toliko je lagan na licu, ja najviše volim teksturu ovog pudera i taj osjećaj kad stavite... On je kao voda. Kao voda. Kad stavite sam puder, znači ako ste mislili da ne postoji puder koji će vam samo kao hidrirati kožu, pa evo postoji, to je Bourjois Healthy Mix i on, dakle, ima taj neki, rekla bih, finish BB kreme. Znači, ne pokriva mnogo. Tako je, nema tu punu pokrivnu moć, ali je odličan za dnevne varijante. Ja obožavam, ja samo stavim njega na lice, recimo kad izlazim negde na faks idem ili tako nešto nebitno. Uglavnom, stavim samo njega na lice i to je to. Znači, ništa više mi nije potrebno i obožavam što vam da vam taj glow. Pa nekako vam sija lice izgleda kao da imate taj kao da imate taj zdravi sjaj. Jeste. Ako bismo jednom rečenicom mogli da opišemo ovaj puder, to bi bilo your face but better. Odnosno your skin but better. Zato što je stvarno healthy mix i stvarno daje koži taj zdraviji izgled i ne bih da ponavljam ovo što je Jovana kaže, osim samo da dodam da ne očekujete od njega veliku pokrivnu moć, jer to nije takav puder, ali on toliko lepo izgleda na licu i toliko lepo vaša koža izgleda s njim da je u tom smislu savršen za dan. Znači možda nije dobar za neka snimanja i tako dalje, ali za dan i za dnevne prilike i za posao i za školu i za faks najbolji na svetu, ja mislim. Da,
Pokušavam da nađem našu nijansu. Eto, naša nijansa je 53 i mislim da bi to onako većini devojaka odgovaralo. Uglavnom, eto, još jedan sjajan puder iz drogerije. Ova dva pudera, kada su na sniženju, koštuju oko 900 do 1000 dinara. Ova je malo skuplji buržoa, ali kada je na sniženju i on je tu negdje oko 1100. Da, i još jedna super karakteristika ovog pudera jeste, bar meni, stvarno dugo traje. Ja ga koristim na dnevnoj bazi, dobro sad se nešto nisam mnogo šminkala u skorije vreme, ali u svakom slučaju sam ga koristila na dnevnoj bazi, stvarno mi je baš dugo trajao. Divno, divno. Jedan potpuno novi puder u mojoj kolekciji, zapravo najnoviji koji imam, jeste ovaj Revolution Conceal and Define. Svi ste verovatno čuli za ovaj korektor, korektor je fantastičan, kažu svi da je on kao dupe, odnosno zamena za Tarte Shape Tape. I verovatno je tako jer je korektor fantastičan, stvarno. Međutim, puder je također jako dobar. Ja sam se iznenadila kad sam ga probala, stvarno nisam ništa očekivala od ovog pudera, ali kaže full coverage foundation i stvarno jeste full coverage, baš pokriva sve na licu. Mat je, ali je drugačiji od ovoga. Ovaj je ipak najbolji. Ja ne znam kako to da objasnim, ali stvarno ovaj najbolji. Ovaj nema baš toliku pokrivnu moć, odnosno ne izgleda lice toliko lepo sa njim kao što izgleda s ovim puderom. To je jednostavno s ovim puderom lice izgleda najlepše ukoliko tražite taj potpunu pokrivenost. Ovaj daje stvarno potpunu pokrivenost, sve pokri na licu, suši se u mat. Ali pazite kada birate nijansu, mnoge nijanse vuku na roze, pa ukoliko to ne volite, onda morate baš da probate testere razne da biste vidjeli koji vam odgovara. Ja sam ovaj puder dobila, ovo je nijansa F7, da sam ja birala, ja bih odabrala neku drugačiju jer ovo ima roze podton. I verovatno je to ono što meni, da kažem, malo smeta kod ovog pudera, što ima roze podtona, ja nisam baš ljubitelj toga, ali s druge strane sam oduševljena time kako on pokriva sve na licu, ja stvarno volim takve pudere. Ima ovakav aplikator što je neuobičajeno za pudere. Ali meni se to baš recimo sviđa. I meni, zato što ovako lepo samo razmažete ovo po licu i onda razmažete četkicom i to je to. I samim tim se vrlo mala količina pudera i troši i stavlja na lice. I kao što vidite ovdje nijansa na mojoj ruci izgleda identično zato što je moja koža na rukama malo više roze nego koža na licu, ali generalno, dakle, vodite računa o nijansi, ali postoji jako veliki izbor nijansi ovih Revolution pudera, tako da nećete imati problema da nađete svoju. Ovo ima 23 ml i sporo se troši baš, što je jako dobro. Možete ga kupiti u Liliju i također u Aleksandar Cosmeticsu, mi ćemo ostaviti dole linkove. On, kada je na sniženjima, bude oko 900 dinara, tako da većina ovih pudera u ovom videu je ispod 1000 dinara, što je također super. I molim vas, samo obratite pažnju na ovu ambalažu, savršeno. Ambalaža predivna, rose gold, posebno kad se udruži s korektorom, pa staviš jedno po drugo, predivno izgleda na stolu i tako dalje. Tako da probajte ovaj puder ukoliko želite da unesete neki high coverage puder u vašu rutinu šminkanja, ako želite da vam nešto pokrije na licu, da pokrije i područak i bubuljice i tako neke nepravilnosti na koži, sve će to da pokrije, osušit će se u mat i izgledat će lice onako lepo sa njim, ali dobro, ako hoćete baš neki dobar puder u tu namenu i u tu svrhu da probate, kupite ovaj L'Oreal, nećete se pokajati uopšte. Još jedan puder koji ima odličnu pokrivnu moć jeste MAC Studio Fix. Ja htjela da ti pomognem. Hvala, najlepše. Dakle, MAC Studio Fix Plus, odličan puder. Moja nijansa je NW20 i ovaj puder je stvarno odličan. Ja sam recimo čitala da dosta devojaka kažu za ovaj puder da im dosta smeta na licu, u smislu da mogu da ga koriste samo u specijalnim prilikama. Ja nemam taj utisak, stvarno. Meni on uopšte nije težak na licu, jeste on teži od, ne znam, Bourjois Healthy Mixa i tako tih pudera, ali dobro, ipak je MAC u pitanju i svi očekujemo da MAC sam ima veliku pokrivnu moć i samim tim da bude težak puder, jer je, jel te, šminka profesionalnih šminkera. Uglavnom, naravno, odlična pokrivna moć. Ukoliko biste željeli da izdvojite neki novac za puder, ja bih stvarno preporučila da to bude ovaj puder. Sporo se troši, što je još jedna odlična stvar, zato što vam je potrebno jako mala količina pudera da prekrije cijelo lice, zato što je pokrivna moć odlična, prekrije sve, apsolutno svaku bubuljicu, nepravilnost na licu i odlično izgleda na samom licu, tako da moja baš velika preporuka za neki, eto, high-end puder. Da, ukoliko želite da uložite novac u neki high-end proizvod, neka to bude MAC puder, jer ipak je dobra osnova, odnosno dobar puder, zaista najbitnija stvar u šminkanju. Ja mislim, onako ključno u celom šminkanju jeste kad imate dobar puder. I naravno, nije da ja sad preporučujem da njega nosite na dnevnoj bazi, on jeste jak.
jednostavno, to je činjenica da je on jak. Meni nije izazvao nikakve, ne znam, bubuljice ili zapušene pore, stvarno nije, tako da mom licu odgovara, ali svakako nije za, niti ga ja koristim na svakodnevnom nivou, već u specijalnim prilikama, večernjim izlascima i tako dalje. Ali odličan, odličan. Ja mislim samo da to dodam da ni ti ni ja ne koristimo puder koji nam jednom nešto izazovu na licu. Mi ih bacamo, bukvalno ukoliko nam jednom izazovu neke bubuljice, nas dve to više ne koristimo i to se nije našlo u ovom videu, odnosno nećete vidjeti takve pudere u ovom videu. Ovi puderi o kojima govorimo su u našoj kolekciji i stalno ih kupujemo iznova s razlogom zato što ih volimo. Tako je. Idemo dalje. Dakle, još jedan zajednički favorit, u pitanju je Avonov puder, u pitanju je Avonov puder Power Stay i on je stvarno odličan takođe. Mi imamo nekoliko nijansi, ali nismo ih donele ovdje, ovdje je samo nijansa Warm Ivory. Da, kod mene ja imam tamniju nijansu. Meni je ova nijansa skroz ok, ta Warm Ivory je negde moja nijansa iz Avona i ono što je njegova glavna karakteristika jeste da je to puder koji se jako lepo suši i koji je totalno drugačija mat završnica od svih ovih ostalih pudera. Ne znam kako to da objasnim, ali on kad se osuši na licu, on je baršunast. Jel da? Da. Kao da ste odmah setovali lice sa nekim puderom, dobrim puderom u prahu. Takva je njegova završnica i to je ono što ga razlikuje od ostalih pudera. Stvarno neverovatan i stvarno jako dugo stoji na licu i kada ga jednom stavite, teško ćete ga skinuti. Teško se skida baš. Ono što se meni također sviđa kod ovog pudera jeste miris. Da, i on jako lepo miriše. Evo, i on onako prefinjeno miriše, ali kao i većina pudera u ovom videu, i on je mat i on obećava potpuno pokrivnu moć i takav je. Što i dobijete. Da, pokrivnu moć. sve pokriva na licu, to je tačno i ima tu super baršunastu završnicu što ga razlikuje od ovih ostalih pudera koje smo vam pokazale i najbolja stvar kod ovog pudera jeste što on uopšte nije lepljiv, znači uopšte se ne lepi na licu i također je vrlo lagan, ali vodite računa kada ga razmazujete da ga jako brzo razmažete jer se on od svih pudera koje smo vam pokazali najbrže suši na licu, tako da baš brzo morate da radite s njim i vodite računa o tome da ga dobro izblendate da vam ne bi ostale ovde one linije od pudera, dakle spustite puder malo i na vrat. Da, kad si rekla da nije lepljiv, recimo ja bih rekla za MAC-ov Studio Fix da malo jeste lepljiv i ja njega uvek setujem recimo. Tako da svakako on ima mat završnicu, ali malo se lepi, tako da ga ja uvek setujem. Eto, to je trik. Ukoliko tražite neki puder koji će onako da doprinese boljem izgledu vaše kože i vašeg lica, to je onda definitivno Vichy Dermablend, jer sam brand Vichy je namenjen nezi kože lica i ovaj puder ima ta svojstva. Međutim, ovaj puder neće oštetiti vaše lice, on nije komedogen, on je namenjen, kao što ovde piše, čak i osetljivoj koži, a suši se u mat. I to je neverovatno, on odgovara svim tipovima kože, a suši se u mat. Ima mat završnicu, ali stvarno kada ga stavite na lice kao da imate neku hidratantnu kremu koja ima boju. Dakle, kao da imate neku toniranu kremu, tako on izgleda. I znam da je zbog toga favorit mnogim devojkama, posebno devojkama koje imaju problematičnu kožu lica. Njima ovo odgovara zato što im ne zapušava pore, ne stvara bubuljice i tako dalje. Tako da ja verujem da ste vi koji imate problematičnu kožu i tekako upoznati sa ovim puderom, a on je stvarno odličan i stvarno sve pokriva, pokrivna moć mu je velika, mada jeste malo lepljiv i to ja ga uvek setujem, dakle uvek preko njega stavljam i korektor i puder u kamenu, ali u svakom slučaju je, eto, hteli smo da ga spomenemo zato što je on namenjen posebno toj nekoj problematičnoj koži i zato što on treba da neguje kožu, dakle i dok nosite šminku, on će negovati vašu kožu lica. Također vodite računa o nijansi, ova nijansa koju ja imam 35 Sand je malo tamnija za moju kožu, ja bih opet sada da biram odabrala neku malo svetliju nijansu jer ova je tamnija i vremenom hoće da oksidira, odnosno da pređe u još tamniju nijansu na licu, tako da ja često ovaj puder mešam sa nekim svetlijim tipa sa Bourjois Healthy Mixom i tako nekim puderom koji je dosta svetao, čisto da kada počne da oksidira da se ne pretvori u neku užasno žutu nijansu. Ali naravno to ćete izbeći vrlo lako, tako što ćete odabrati odgovarajuću nijansu pudera, a ne ovu tamniju kao što sam ja se malo prešla. I da naglasimo da svi ovi puderi o kojima smo već pričali do Vichyja ne oksidiraju. Da, nismo zabeležile u ovom našem istraživanju da ti puderi oksidiraju, a nosile smo ih, ja mislim, nekada i po previše.
pa ne baš 24 sata, ali jako dugo na licu. Bilo je kritično. Bilo je kritično. I na kraju imamo poslednji puder Photo Focus od Wet n Wilda. Ovaj puder je zanimljiv zato što ima ovu kao pipeticu, špatulicu zapravo, da. I to je stvarno jako zanimljivo. E sad, ono što se meni kod ovog pudera, prvo da kažem šta mi se ne sviđa, već sam se namrštila, bukvalno. Miris je užasan. Ovaj miris je toliko onako nekako veštački miris. Plastika, ja ne znam, ono, i meni puder jeste dobar, jako puder kao puder, ali ja ne mogu da podnesem ovaj miris. Ja imam ovaj puder, ali stvarno, ono, nikad ne uzmem njega ili retko kada, zato što on jeste dobar i ima lepo pokrivnu moć i laganje i sve to stoji, ali taj miris, ja stvarno ne mogu taj miris. Jeste, taj miris stvarno, ne možete da se naviknete na njega jer je prosto ružan, mislim, nije to sad kao da nešto smrdi, ali je veštački, nekako je mnogo plastično i nekako ne želite da vam lice na to miriše. Iako nemate osjećaj taj na licu da je težak puder i tako dalje, vi s ovim mirisom nekako imate jednostavno steknete takav utisak, zato što odbojno vam je zbog samog mirisa. Jeste. Zato ni ja ne postižem toliko sa njim, mada je stvarno dobar puder. Jeste, zato što je naš ovde u našoj kolekciji. Zato što je dobar i zato što smo ga koristili sve. Ja čak imam dva, ja sam znači to kupila nekoliko puta i imam različite nijanse. Ja se sećam, mene Jovana naterala da ga kupim, mislim naterala, nagovorila i zajedno smo išli, izabrali nijansu i kupile i stvarno jeste puder kao puder dobar, sva svojstva koje jedan puder treba da ima i da ispunjava sve kriterijume koje mi volimo, on ispunjava sve te kriterijume, ali jednostavno preko tog mirisa ja ne mogu da pređem. To je to. Što se tiče nijansi, ova je golden beige, a ova je soft beige, čini mi se. Ova soft beige je mnogo bolja, zato što ova golden beige je tamnija i hoće da oksidira. Ova ne oksidira, na primjer, barem meni nije oksidirala na licu, a ova je prešla u nekoliko nijansi tamni puder i onda je to izgledalo malo žuto. Tako da, mislim, sama reč kaže golden beige, šta sam očekivala kad sam kupovala, osim da to vuče na žuto. Dok ova ne, ova soft beige je stvarno onako lepa na licu, to je boja moje kože, lepo se stapa stenom, ali nekako vremenom je taj puder meni ili dosadio ili je mojoj koži dosadio, pa mi nije toliko lepo koža izgledala s njim, ne znam. Stvarno, vremenom nije lepo izgledala koža s njim. Ovo je soft beige. To je soft beige. Vremenom nije lepo izgledala koža s njim, to je tako, ali opet ima tu mat završnicu koju nas dve tražimo i nekako je, eto, dobra mu je pokrivna moć, samo što smo, eto, odbojno nam je. S razlogom je poslednji. Poslednji u ovom nizu, jer stvarno ne znamo što da mislimo o njemu. Pišite vi nama dole šta vi mislite o ovom Wet n Wild puderu ako ste ga probale. Eto, ovim puderom svakako završavamo ovaj naš video. Nadamo se da vam je ovo bilo korisno. Obavezno nam pišite vaše favorite kad su puderi u pitanju. Jer svakako kao i vi, nas dve volimo da probamo nove puderi, jer kao što smo i rekle, to je baza i to je ključno. Od samog pudera sve počinje. Ukoliko vam puder i ten nije dobar, neće ništa drugo biti. Ništa neće lepo izgledati, toliko lepo. Tako je. Tako da svakako nam pišite vaše favorite, da li neke od ovih puderi vi koristite i volite i svakako mi čitamo sve vaše komentare i odgovaramo na njih. Volimo tako da komuniciramo s vama i puno nam znači i kada nam vi tako otkrijete neki trik ili neki vaš favorit, mi jedva čekamo to da probamo i obično pišemo sve što ste nam rekli da probamo i onda to vremenom i isprobavamo, tako da nas zanimaju vaša mišljenja o svim ovim puderima i o vašim favoritima. A mogu samo na kraju još da kažem da obavezno pišete sve to u komentarima i da kliknete ono zvonce pored subscribe dugmeta kako bi vam stiglo obaveštenje svaki put kada objavimo novi video, a nas dve možemo da obećamo evo ovom prilikom da ćemo biti aktivnije sada kada su gotovi ispitni rokovi, da ćemo se više snimati i više i češće objavljivati. Hvala vam puno na gledanju, ljubimo vas i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!